Kada smo napisali kod OpenGL-u koji učitava podatke iz RAM memorije u memoriju grafičke kartice i definisali šta ti podaci znače sa funkcijom vertex attribute pointer, sada treba da napišemo shadere koji će te podatke da iskoriste kako bi nacrtali trougao na ekranu. A shaderi su specifični jer se oni prevode od strane vendora grafičke kartice. Vendor grafičke kartice, kao što implementira OpenGL, unutar OpenGL-a implementira i API za kompilaciju i izvršavanje shadera. I kada pišemo shadere, mi ih pišemo kao i svaki drugi kod u tekstualnom obliku, međutim, kompajliramo ih tokom izvršavanja samog programa. Ovo nam omogućava da shadere tokom izvršavanja menjamo, da menjamo u zavisnosti od toga, recimo, koliko lepu sliku želimo, koliko preciznost želimo, koliko rezoluciju želimo i mnoge druge stvari. I zbog toga je postupak njihovog prevođenja i aktiviranja takav. Napišemo source code nekog shadera i zatim ga tokom izvršavanja kompajliramo. Dva osnovna shadera koje ćemo mi napisati su vertex shader i fragment shader. Napisat ćemo one najosnovnije shadere i za sada se nećemo baš toliko u detalje upuštati kako zapravo se oni rade, zato što će biti narednih časova gde ćemo detaljnije gledati source code i komentarisati GLSL jezik, pa ćemo se tada i upustiti u neke naprednije stvari. Sada treba da definišemo source code ova dva shadera. Prvo ćemo definisati vertex shader. Pošto će on biti u više linija, ukoliko u C++-u hoćemo da pišemo string koji se nalazi u više linija, ne možemo ovako da lupamo razmake. Ali ono što možemo da uradimo je da stavimo R ovde i onda samo da započnemo i završimo string sa nekim slovom i sve što budemo pisali unutar ovih zagrada možemo da pišemo kao string u više linije. Kada ovde napišemo neki sadržaj, ovako formulisan string kao R pre ovih navodnika, pa neki početak, zagrade, pa isti takav kraj, sadržaj ovog stringa je zapravo samo ono što se nalazi u zagradama, a ovaj početak i ovaj kraj kažu C++-u da će biti string pisan u više linije. Prva stvar koju treba da definišemo je koju verziju GLSL koristimo. Pošto koristimo 3.0 OpenGL, verzija će biti 330 core. Da koristimo 4.0, ovde bi pisalo 400. Sljedeće što treba da definišemo je kako izgleda layout ulaznih podataka. To radimo sa ključnom rečju layout, zatim nam treba in, da su to zapravo ulazni podaci, onda pišemo tip tih podataka, to je ugrađeni tip u GLSL vec3 kao trodimenzionalni vektor i damo mu neko ime. Još jedna stvar koju treba da kažemo GL-u, na kojoj poziciji se nalazi ovaj atribut, i on se nalazi na nultoj poziciji, jer setimo se kako izgleda naš buffer, ima svaki vertex, ima samo jedan atribut i on se uvek nalazi na nultoj poziciji. Vidjet ćemo kasnije kako izgleda ovaj kod kada imamo više atributa. Zatim ono liči na C, svaki shader ima main funkciju i main funkcija je ono odakle počinje izvršavanje shadera. Ono što mi hoćemo da uradimo sa ovim vertex shaderom je da dobijene koordinate, pošto su one već u onom NDC-u od minus 1 do 1, da ih samo prosledimo dalje shape assembly-u. Da bismo to uradili, postavljamo ugrađenu promenjivu GL position na vektor koji će uzeti x koordinatu i poslati je u x, y koordinatu ulaza u y i z koordinatu ulaza u z.
Ovaj četvrti parametar je za sad 1.0 i o njemu ćemo malo kasnije pričati šta on znači. I to je to. Napisali smo naš prvi fragment shader. On će kao ulaz dobiti naše koordinate trougla. Nećemo ništa sa njima raditi, samo ćemo njihove pozicije da prosledimo dalje shape assemblyu. Sada treba da napišemo i source code za fragment shader. Fragment shader, rekli smo, treba da oboji piksele. I ovde ćemo raditi nešto isto skroz jednostavno. Samo ćemo postaviti boju svakog piksela na neku veću napred nijansu, na primjer narandžaste. Opet u prvoj liniji pišemo koju verziju koristimo, 3.0 core. Main funkciju, ono što će zapravo da se izvrši na shaderu, i moramo sad definisati da neku promenjivu koja predstavlja izlaz fragment shadera. Rekli smo, izlaz fragment shadera treba da bude boja individualnih ovih piksela, tako da možemo definisati to kao izlaznu promenjivu, za razliku od ove koja je bila ulazna. Izlaz je tipa VEC4 i nazvat ćemo je, recimo, frag color. Taj frag color ćemo onda postaviti na neku nijansu narandžaste, na primjer. I to je sve. Sa ova dva stringa mi smo napisali najjednostavniji mogući vertex shader i najjednostavniji mogući fragment shader. Sada treba ove shadere da kompajliramo i da ih linkujemo u program. To smo rekli, moramo da uradimo tokom izvršavanja programa i postoje OpenGL funkcije koje pozivamo da to urade za nas. Kada hoćemo da napravimo shader na grafičkoj kartici, to radimo sa GL create shader. Argument je koji tip shadera želimo da napravimo. Mi želimo da napravimo vertex shader. Sad, ova funkcija, za razliku od ovih gen buffers, ne uzima taj ID koji će da vrati kao adresu gde treba da ga upiše, nego ga vraća kao povratnu vrednost. Zašto su ovo ovako stavili, zaista ne znam. Tako su dizajnirali API. Zatim, ovom shaderu treba da kažemo od čega se on sastoji, to jest gde je source code ovog shadera. I to radimo sa gl shader source. Kažemo na koji shader mislimo, to je na ovaj koji smo sad kreirali. Sad, pošto source može da se sastoji iz nekoliko ovih pokazivača na čar ili iz nekoliko stringova, ovaj drugi argument je koliko ih ima. Pošto se naš source code sastoji samo iz jednog ovakvog stringa, onda je ovo 1. I ovde prosleđujemo adresu tog source koda. Kao poslednji argument prosleđujemo null koji treba da terminiše ovaj niz source kodova. Zatim kažemo OpenGL-u da treba da kompajlira ovaj shader. Sada, pošto ova kompilacija može i da ne uspe, jer može biti grešaka u našem shaderu, mi bi nekako trebalo da proverimo da li je sve uspelo. Funkcija koja proverava da li se shader uspešno kompilirao je gl get shader iv. Prvi argument je shader čiji status želimo da proverimo. Drugi je šta želimo da proverimo. Želimo da proverimo da li se ispravno kompilirao. I poslednje je gde će se upisati poruka o tome šta se desilo. U ovom slučaju mi ćemo definisati neku promenjivu success koja će nam reći da li je ovo uspelo ili ne. Zatim proverimo, ako je kompilacija shadera bila neuspešna, onda bi trebalo da ispišemo neku poruku da je došlo do greške u kompiliranju vertex shadera. Sad, do koje greške je tačno došlo, možemo takođe saznati. OpenGL funkcija koja vraća tu informaciju je gl get shader info log. Opet kao prvi argument
prosledimo na za koji shader želimo da vratimo informaciju, to je vertex shader, onda gde želimo da upišemo, to je kolika je veličina buffera u koji to upisujemo. Mi ćemo ovde napraviti jedan char buffer u koji ćemo upisati ovu poruku. Veličina tog buffera je 512. Ovaj treći argument za sad nije bitan i ostavit ćemo ga kao null. I poslednji je adresa tog buffera gde će biti započeto ovo upisivanje. Onda ovde možemo poruku ispisati kao običan string. Iako ovo nije uspelo, ovaj deo koda će se aktivirati i javiti nam da nešto ne valja. I sada ako pokrenemo ovaj, naravno nećemo dobiti crtanje trougla, ali ćemo vidjeti da je kompilacija našeg vertex shadera bila uspešna. Recimo da u vertex shaderu nešto nismo lepo napisali, da smo izostavili ovu videčastu zagradu ovde. Sada kada bi pokrenuli ovaj program, onaj if bi nam javio grešku i tačno bi nam rekao o čemu se radi, da je greška u shader i kompilaciji i da se greška nalazi na ovde, koja je to neka linija, da fali, znači prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta, da fali tačka, zarez ili zarez. I onda kada mi to popravimo i pokrenemo ponovo, možemo vidjeti da sve u redu. Savjetovao bih vam da eksperimentišete s ovim, da vidite kakve se sve greške javljaju u zavisnosti od toga šta izostavite ili šta napišete pogrešno. Na primjer, u ovom slučaju neće prijaviti grešku jer uopšte nema sintaksne greške u samom kodu, ali ima semantički. Ovim smo sada kompajlirali vertex shader. Sada potpuno isti proces ponavljamo i za fragment shader. Znači, pravimo novi fragment shader, gl create shader fragment shader, navodimo source code tog shadera, ima jedan i to je fragment shader source. Zatim kompajliramo taj shader i opet ćemo pokupiti sve informacije, gl get shader info za fragment shader, da li je bilo greške pri kompajliranju, upiši u success. Zatim proveravamo da li je sve prošlo kako treba. Ako nije, opet ćemo zatražiti od OpenGL-a da nam vrati informaciju o tome šta nije prošlo uspešno i ispisati da je došlo do greške. Error shader fragment compilation failed. I šta je tačno bila greška. Sada ako pokrenemo i ovo, vidimo da će se i fragment shader uspešno kompilirati, a ako gore napravimo neku grešku u fragment shaderu, recimo izostavimo ovo ovde, dobit ćemo informaciju tokom runtime-a da se fragment shader nekako neočekivano završio. Ok, sada kada smo definisali source code za oba shadera, kompajlirali ih, je potrebno da ta dva shadera linkujemo u jedan program. Program konačan kreiramo sa gl create program. On isto vraća neki ID koji referiše na objekat na OpenGL-u, shader program. Zatim kažemo OpenGL-u iz čega se sastoji ovaj naš program. Pa sastoji se iz ovaj naš shader program, će imati vertex shader koji smo gore definisali i imaće fragment shader koji smo gore definisali. Zatim taj program linkujemo. Kao što vidite, opet se vraćamo na ono da je OpenGL state mašina. Ove dve funkcije postavljaju stanje. Na ovaj shader program naveži vertex shader, na ovaj shader program naveži fragment shader. I onda linkuj program čiji smo ID prosledili kao argument. OpenGL će unutar sebe u svom kontekstu sačuvati da
se ovaj shader program sastoji iz programa koji je referisan ovim ID-em i programa koji je referisan fragment shader ID-em. I kada pozovemo gl-link program, na osnovu prethodnih stanja koje smo postavili, kreira se novi program. Kao što smo to uradili za shadere, možemo sada proveriti i da li je došlo do greške prilikom linkovanja celokupnog programa sa gl-link status. I ako ovo nije uspjelo, ispisati neku poruku. Sad, s tim što za shadere smo informaciju o tome šta se desilo dobavljali sa gl-get-shader-info-log, a za program to radimo sa gl-get-program-info-log. Za shader program, veličina buffera, ovaj argument ostavljamo null i gde će biti upisana poruka. Znači, možemo da ispišemo poruku da je došlo do greške shader program linking failed. I šta se tačno dogodilo. Ok, time je zapisano kreiranje ovog programa. Sada, source code i ovaj shader, fragment shader i vertex shader, nam više nisu potrebni. Jer jednom kada linkujemo to u program, onda ovaj vertex shader i fragment shader iz kojeg se taj program napravio više nisu potrebni. Međutim, oni i dalje zauzimaju memoriju i resurse grafičke kartice. Tako da je dobra praksa da jednom kada napišemo shader program i linkujemo ga, da obrišemo vertex shadere i fragment shadere iz kojih sam napisao, gl delete shader. Da obrišemo vertex i fragment shadere iz kog se on sastojao. Ovo neće obrisati sam program, jer je on već preveden i linkovan, već će obrisati samo sve resurse koji su bili vezani za vertex i fragment shader. Sad, ovako jednom napisan program treba da se aktivira. Kada hoćemo ovo sve da nacrtamo, sve smo definisali, u ovoj petli ćemo reći da ćemo pozadinu uvek očistiti na recimo 0.2f, 0.3f, 0.3f, ovako neku nijansu boje, da se uvek pre crtanja trougla ceo buffer za boju očisti. Zatim kažemo OpenGL-u, onaj shader program koji smo mi definisali da bi nacrtao ovaj trougao koristi taj shader program. Oni atributi koje smo ti prosledili su definisani sa ovim vertex array objektom. On definiše šta znači svaki od njih, VAO. I na kraju kažemo da treba da nacrta. Sad gl-drawArrays gl-drawArrays kaže šta zapravo crtamo kada koristimo ovaj buffer. Mi želimo da nacrtamo trouglo. Drugi argument je gde je, koliko je offset unutar tog buffera za, od kojeg će on početi čitanje ovih koordinata i crtanje. Offset je 0 i koliko ih ima? Ima ih 3. Znači imamo 3 koordinate, 1, 2, 3. Da smo crtali 2 trougla, onda bi ovde bilo 6. I sada ako smo sve ovo lepo uradili, na ekranu bi trebalo da vidimo trougao. Evo ga. Sad možete se pitati ovde kako je ovaj program, to jest kako je ovaj program znao da baš čita ovaj buffer ovde VBO koji smo mi kreirali, jer mi smo njega ovde odvezali, on je aktivan. Međutim, šta se desi u pozadini? Kada mi aktiviramo vertex arrays, pre nego što aktiviramo, to jest kada aktiviramo vertex array buffer, pre nego što aktiviramo ovaj array buffer, vertex array
će pored pokazivača na sve one atribute da sačuva i pokazivač na ovaj buffer. Pa bez obzira na to što smo ga mi ovde odvezali, zato što smo prvo aktivirali vertex array objekat, pa onda aktivirali vertex buffer objekat, ovaj array objekat koji čuva šta znači svaki od floatova koji se nalazi u bufferu koji je aktivan, je sačuvao i pokazivač na buffer koji smo aktivirali nakon njega. Pa zbog toga ovde ne moramo ponovo da aktiviramo i ovaj array buffer. Da prođemo još jednom šta se dešava u kodu. Definišemo naše čvorove i to je ono što želimo da nacrtamo. Source code shadera se piše kao najobičniji string, kasnije ćemo ih pisati u zasebnim failovima pa ćemo ih automatizovati proces učitavanja, kompilacije, linkovanja. Vertex shader, podsjetimo se, ima zadatak da transformiše 3D koordinate sveta u one normalizovane 3D koordinate. Pošto su ove naše već u tom opsegu od minus 1 do 1, ovaj shader neće raditi ništa, samo će već unapred definisanu unutrašnju promenjivu GL position koja je izlaz iz fragment, iz vertex shadera, postaviti na ono što je prosleđeno od strane procesora. Sad, ove pozicije ovde x, y, z i ovo a poz i ceo je vertex shader će se izvršiti po jednom za svaku od koordinata troglova. Ne po jednom za svaki od ovih floatova, nego po jednom za svaku koordinatu, za ovu i za ovu. Fragment shader, rekli smo, treba da oboji taj trougao. Mi smo ovde definisali neku boju već unapred. Ako bismo ovde promenili ovaj boju, videli bismo da bi on bio obojen u nešto drugo. Zatim treba da napravimo novi shader, prvo pravimo vertex shader, kažemo mu gde se nalazi source code, kompajliramo ga, onda ovde pitamo da li je kompilacija uspešno prošla, ako jeste nastavljamo dalje, ako nije prijavljamo grešku. Potpuno isti proces ponovimo za fragment shader. Zatim kreiramo novi program, kažemo da će se taj program sastojati iz onog prethodno napravljenog vertex shadera i fragment shadera i na kraju taj program linkujemo. Opet kao za vertex i fragment shadere se pitamo da li je sve prošlo kako treba i ako jeste idemo dalje. Pošto vertex shader i fragment shader jednom kada su linkovani u program više nisu potrebni i zauzimaju bespotrebno resurse na grafičkoj kartici, obavezno ih obrišemo. Ovde definišemo koordinate, potrebna su nam dva objekta, vertex buffer objekat preko koga ćemo poslati ove podatke i vertex array objekat koji će reći grafičkoj kartici šta ti podaci znače. Prva stvar koju radimo je da generišemo jedan ovaj vertex array, zatim ga aktiviramo, nakon toga generišemo jedan vertex buffer objekat i aktiviramo ga i preko funkcije glBufferData u taj array buffer koji je trenutno aktivan pošaljemo sve ove koordinate, tako što ćemo navesti kolika je njihova veličina u bajtovima, gde počinju i zašto će biti korišćeni, u našem slučaju za statičko crtanje. Zatim, pomoću ovog vertex array objekta, kažemo šta znači ovi brojevi ovde, šta znači svaki od ovih koordinata. Podsjetimo se, vertex je samo neki skup atributa. Jedan od trih atributa je pozicija koju šaljemo. Mi sa ovom funkcijom kažemo da će se pozicija u svakom vertexu nalaziti na nultom mestu. Naprimjer, ovde bi se boja nalazila na prvom mestu. Onda kažemo koliko ih ima. Ima ih 3, x, y, z. To nisu ova 3, vertex 1, vertex 2, vertex 3, nego su ova 3 kao pozicije. Ovde imamo isto 3 boje, recimo r, g, b. Da imamo 2 boje, onda bi taj drugi argument bio 2, samo za r i g. Zatim kažemo kog su tipa, float su, da nećemo da budu normalizovane.
Ovaj peti argument kaže koliko ja moram da se pomerim kada kao grafička kartica čitam ove koordinate da bi u sledećem vrteksu opet naleteo na atribut koji predstavlja poziciju. Recimo ovde, pošto u jednom vrteksu imamo koordinate pa boju, ako želimo iz ovog vrteksa njegovih koordinata da dođemo u koordinate za vrteks 2, treba da se pomerimo 24 bajta u desno. Ovaj poslednji je offset tog atributa unutar samog vrteksa, pošto se ovde pozicija nalazi uvek na nultom mestu i to je jedini atribut, onda je ovo nula. Recimo da je boja i da hoćemo da definišemo kako boja izgleda, onda bi ovaj offset ne bi bio 0, nego bi bio 12. Zatim možemo da razvežemo taj atribut, vertex atribut array, jer nam više ne treba, da razvežemo i ovaj aktivan GL, OpenGL vertex buffer objekat, to jest, pardon, da ovde sa ovim GL enable vertex atribut array aktiviramo ovaj atribut pointer, a ovde deaktiviramo ovaj objekat da ne bude više vezan. I na kraju kada crtamo, očistimo boju pozadine, kažemo OpenGL-u koristit ćeš ovaj shader program da nacrtaš naš trougao i aktiviraj ovaj vertex array objekat. Kada aktiviramo taj vertex array objekat, on će u sebi imati pokazivač na ovaj vertex buffer objekat i znaće gde da pronađe sve koordinate koje smo mu prosledili, a zbog ovog kako smo definisali svaki od atributa će znati i kako da interpretira. Na kraju sve ovo crtamo pozivom draw arrays koji će da kaže u tom bufferu se nalaze trouglovi, počinje od nule i koordinata ima 3, što znači da postoji samo jedan trougao. I kada ovo pokrenemo, dobijemo trougao.